Film 48 sati sahrane je crnohumorna parodija na domaće reality programe koji se već godinama prikazuju na mnogim našim televizijama. Prema rečima Nikole Repanovića, jednog od članova ekipe koja je radila na filmu, njihov način da se suprotstave ekspanziji ovakvih programa jeste film koji ih kritikuje. Nije to parodija samo na, da kažem, reality program koji je sličnog naziva. Otprilike mi smo to hteli da ubacimo sve naše, ajde opet da kažem, te programe i sav naš običaj našeg naroda, jel tako? Koji je tu, tako da sama radnja otprilike je slična kao i recimo na neke druge poznate. Znači ima se, odrađujemo zadatke razne tipa, ne znam, hrana, zatim mesto recimo gde će ovaj, da te pokojnik da počiva, zatim piće, pop i tako dalje, sve to su sve stvari koje su samo, znači, prilagođene, da kažem, programu koji smo mi radili. Reč je o amaterskom filmu za koji je materijal snimljen i montiran uz pomoć amaterske opreme, a akteri nisu imali prethodnog iskustva na filmu. Ekipa od 10 mladih Kragujevčana okupljenih u udruženju Video želili su da vreme između dva projekta provedu kvalitetno i da se kreativno izraze kroz, kako je prvobitno bilo planirano, kratak amaterski film. I nama je ono što je najdraže, što uopšte mi sad pričamo o filmu, onako generalno, jer je to krenulo skroz neformalno, skupila se ekipa 10 ljudi. Mi smo imali u planu da napravimo kao neki filmić od 5-10 minuta koji iće na festivale amaterskog filma, međutim, prosto nam je jako zabavno bilo dok smo sve to snimali, dobar je odjek bio, dobri uplivi od strane prijatelja sa dobrim sugestijama šta kako raditi, pa smo krenuli, ajmo da snimamo pa da vidimo šta će biti. Tako da eto, na kraju ispao dugometražni film sa jasnom porukom o reality show programima, o kritičkom mišljenju uopšte o tome danas. I tako da sada i eto imamo neki film koji je postao malo senzacija u Srbiji, u kome eto sada se priča. Snimanje i montaža filma trajala je od septembra do decembra prošle godine. Film je u januaru premijerno prikazan u Kragujevcu, a nakon nekoliko projekcija film je za kratko vreme postao popularan. Mi smo prosto uzeli stvari u svoje ruke da realizujemo bez nekog plana šta će toliko biti od toga. Ispalo je i bolje nego što smo se nadali, želi smo da budemo prepoznatljiviji možda malo. Tako da je ovaj tehnički naš prvobitni plan i premašenost. Ja nisam očekivao, tako su neprilike i oni pričali da nisu očekivali toliko da će da bude, mislili su će da bude kao neka pažnja, bit će to pucaće malo vamo, ali svakako je bilo ono više nego što smo mi očekivali. Tako da smo vrlo zadovoljni, mislim, za sada kako se stvari odvijaju, dobro se odvijaju ponesno. Pančevo je prvi grad u kome je film prikazan nakon Kragujevca. Sada slede projekcije u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Zrenjaninu, Užicu i ponovo u Beogradu.